Srpske da je rat, ali imaš i svoje ljude, Enoj Brajovića nisi izborio do kraja zbog nekoga svoga prijatelja, pušti zbog mene, ne moraš ovoga, ali ne pita se on. On se ne pita, shvati, on je samo jedna... A dobro, ali ti na snimku kažeš da direktno za poslovođu Stankovića kaže idu pare, taš nije ovo za mene, tako da ću taj segment iskoristiti i da dao. Ali on će reći ne idu, laže, će reći mene nije da, ja sam mu to rekao, a on kaže, ja ću reći i mene nije si da, jer ja... I ti prenesi ti njemu poruku direktno, da se pušti danas Dejan Sekulić ili reći on pušta snimak. Tako mu ti direktno kaže. Znači, pare koje sam ja uzimao i donosio tebi, sve to snimljeno, reči, za oko noga, što ste reketirali, reči, ove klijente kojima su bili blokirane pare, ja, reči, to neću da preuzmem na sebe, ja sam te pare, reči, donosio tebi i znaš i sami to. Ali on veli, ja ću da kažu, znaš što je on mene tada rekao? I kaže, tvoj sin ga isto, reči, startovao tamo, tražio da radi direktno sa njim, reči, da ga reketirate i oko svega toga. Prema tome, reči, ti imaš reči, obavezu, vidi to s ovim, ako ne pusti Dejana Sekulića danas, koga za privatni kredit neka u glupost, reči, tamo drže i ucenjuju i prate ga i svašta mu rade, hapsili su ga zato što je podigao privatne pare od Duška Kneževića koji je legalno prodao plac i maltretirali su ga tamo i oko svega toga, ja ću danas da pustim snimak i to ti je to. Biće gora afera nego u Makedoniji, to da znaš sam. Evo, u Makedoniji, uhapšen. A nećeš postići sa tim ništa. A nema što, brate, uzimao si pare za Stanković. Jesi uzimao pare za Stanković? Kaži mi, jesi uzimao pare za Stanković? Jesam. Pa šta sad? Šta ti ima da se tu strecaš? Uzimao si pare za Stanković i gotovo. S kim je on bio povezan, koji su još tužioci umiješani, ko je još tamo, ti fino kaži sve kao što je bilo. I koji su tužioci umiješani, ko je umiješan, je li Katnić umiješan, je li Katnić umiješan, ali fino ti to postavi tako gde se i zna i ko, ti tačno znaš ko bi si nosio pare zadnje 2-3 godine za te blokirane pare što su me reketirali. Eto, to me jasno. Rekao sam bio da neću izbačati, ali nema šta. A nema što ako ne pušta Dejana danas, gotovo. Nema šta, to ti je kao dobar dan. Ja ću mu reći, ali ne znam koliko on može to uticao, razumiješ? Pa mogo, kad je mogo da uzima pare, onda je uticao. Onda je uticao. Pa nije za to uzimao pare. Pa nije za to, uzimao je za blokirane pare. Uzimao je za blokirane pare stranih klijenata. Daj mu fino spisak za koje pare uzimao onaj. Daćemo imena klijenata i gotovo. I nek se vidi kakva je korupcija u tužilaštvu, nek se vidi kakva je korupcija kod Stankovića, kod Katnića i kod tužioca koji su izvučali stvari u tome. Poću kod njega, no nije on tu, ne namore, nekajem da ga traži. Ne znam, vidi gde, kažemo slobodno sa onim, jer ovo je korupcija gora nego što je u Makedoniji. Kažete koliko ste para uzimali, sve što je bilo, sve kaže. Nema šta, stati se šta. Nema, tu je rat više, tu ne postoji više. Nema rati tu, sad da mi je dijete, sve ću ga žrtvujem. Držao sam te tamo to dugo, koliko sam mogao. Znaš da sam bio korektan prema tebi, sve što smo se dogovarali, što ti je Stanković istražio. Ja znam da ti to nisu uzima za sebe, da je to Stanković uzima, prema tome. Znam li ćeš meni izgoret, njega neće uhapsiti, mene će uhapsiti, to znam. Svataš? Ništa nećeš postići bez da mene uhapse, a on će reći meni nije dava, a on to uopšte, razumiješ? Što će onda? Pa nema, ti znaš... On će reći mene to nije da. Jesi mu ti davao, brate? Alo? Jesi mu ti davao? A, on će reći meni nije, a? Jesi mu davao ti? A jesam, kako nijesam. Pa nema što, ta ti si mreža. A čekaj, ali on će reći nije, kako ću ja dokazat kad ga nemam snimljeno da ga sam mu dao? Pa znam, ali te, to puste... Kako ću dokazat ja da sam mu dao? Ništa, bilo je to na prijeme koktelima, rekao je, on potvrdio on meni to, kao, eto, ne, no, tu,
zna kako to funkcioniše, da mi poslao sina da izbači tebe bez igre. Tako da ću ja dati izjavu, ne brini ti to. Znam, ali on je meni rekao, ja ću reći da meni... A nema šta da ide, idi vidi da... A ti ćeš veli reći da ti je dao za bolest. On je tako mene rekao. Idi vidi, reketiraju Dejana, maltretiraju ga, rade namerno ovo sve. Aj, sad ću poći da vidim, on je u Herceg Novi. Nema veze, sad samo da ga tražim. Herceg Novi, bez Herceg Novog, imaš danas dan. Ajde, idem kod njega, no neće, on se distancira od mene od kada je ovo počelo, znaš, neće sam nemo. A, distancira se, će sad, sprema se reći snimak, objavit će se reći u Italiji i da znaš da ćeš biti žrtvovan, kao ova tužiteljka, reći ova makedonska, međunarodna zajednica će te kaže dići, sad će ti se onaj, žena će ti supropastiti odmah tvoja reći koja je sad politički, na koju DPS računa i koju gura, prema tome, vidite šta ćete. Evo sad ću da idem kod njega. Da, ajte, javim.